Ήρθε. Jer sam ja ikona. Ti si jedna klošarka. Hvala. Idi tamo. E, upičkuma. Živ sam se pojao. Toko jedna. Sram te bilo, bre, Svetane. Sram te bilo. Sada ću kući. Sada ću kući. Toko jedna, kad me porodica nije poslao čestitku da si mi ti ostavio. Toko jedna da budem sama. Sama da budem i da ti meni kažeš da sam... Ja lažem! Ti si jedna mala sebična govnarka. Da sam ja sebična! To je samo... Da sam ništa mislila o sebi! Ne bi došla do ovde! No, i? Ne bi došla do ovde! I ti meni to da kažeš da ću sad ostanem skroz sama! Sram te bilo! Ko rekao će ostaneš sama? Kako? Rekao si mi sad, kunem se! Da si mi sad to rekao! Idiote! Rekao si je, sad ćeš baš da ostaneš skroz sama! Poješ ćeš reči. Pa poješ ćeš svoje reči. Ja da pojedem! Poješ ćeš svoje reči. To što si ti meni rekao da ću sad skroz sve zbog tebe! Malo, malo mi se. Da bi ti meni ovo uradio! Ajde, možeš da učutim. Idi i radi samo ono zašto si ovdje doveden! Samo to znaš! Ništa više! Ti si mene razvela, klošarko mala. Znaš zašto? Samo zato što sam bila čista. Sve bi ti ove obrnuo da nije bilo Anđele. Mene si htio da ukanališ i vidiš kad ti je redom. Ti si mene, kako možeš da pričaš to? Da, da, vidjeli smo, mene su se moji odrekli, a ne vas. Ova ide sutra srećna kući. Ti si srećna, ja sam nesretica, nesretna sama. To je problem tvojih roditelja. Još i bez tebe. To je roditelji tvoj problem. Hvala, moji roditelji ne uzimaju usta. Ja ti jasno. Sad ne uzimam usta. Ne, samo ja mogu da pričam o njima. Pa možeš slobodno, ne možeš ti je pričaš o mojim roditeljima isto kao što... Ja tvoje roditelje hvalim, ne pričam ništa loše o njima. A šta su radili moji roditelji? Pokazali su veći nego tvoji. I sad nemaš prava to da pričaš. Kakve to veze ima sa ovim sad? Imaš veze, da saslušaš me kao što trebaš da me saslušaš. Ja hoću pravdu, pravde nema! Saslušaš me. Nije u redu da kad mi nije dobro, da sve mi puštaju da mi je još gore, ajde ne maši tim rukama. Ne, možda je taka reakcija tvoja se traži. A jeli? Ne. A kakva se tvoja traži? Da slavije ženi krevet i da odme izađeš vani. A ja 3 sata da mi nije dobro i da me drže. Znaš šta pričaš? Da bi mi još gore bilo. Znaš šta sad pričaš? Ono što je istina! Ti pričaš protiv mene. Ne protiv tebe, to je za sve tako. Ne, to je protiv mene. Miljenu kad nije dobro, odme izađe vani. Miljeni Kulić, Marije Kulić, svima! A od mene se traži da bude. Tebe je potreslo što ja izađem. A šta sam ja izašao? Ne samo ti, čovječe! Za koga molim? Za koga molim? Za koga mi postavljaš pitanje? Nema tu molim! Za koga? Ja treba kao ravnopravni učesnik da imam ista prava kao svi! Što me pitaš stvari da pitam? Što me pitaš stvari da pitam? Jel to zaboravljaš? Zato što meni ne dozvoljavaju komunikaciju sa njima! A šta ja radim? Pa ja nisam dobila odgovor. Pitam te šta ja radim. Šta ja radim? Šetaš se! Šta ja radim? Šetaš se! Šta ja radim za tebe? Jesam sve što si me pitala sam pitao. Kako te nije sramota da govoriš to? Ja sam ja pitala zato što ja ne smijem da pitam ili zato što nemam komunikaciju, ne bi ne dozvoljavaju. Kako te nije sramota? Ja te pitam, jel sam pitala, evo ja ti sam... Jesam te pitala sam? Ja te pitam, se može, ili ovako ili nikako. Pa nikako je isto žao. E pa onda nikako ulazi unutra. Ti će mi kaži. Ja ću da ti kažem. Ne može ništa da mi kaži. Ili ćemo da pričamo ovako ili ćemo nikako da pričamo. Možeš da pričaš normalno samo sam. Ne mogu jer nisam normalna. E pa onda... Zbog tebe koji si na lijekovima normal, ja nenormala, prirodno sam nenormala. Ja sam na lijekovima što sam danas imao šlog od 4 sata. Da, imaš šlog, a ja nemam pravo ni jedan dan da imam šlog. Imaš šlog, a zamisli da ti si imala sad ovaj šlog i ja da tebi krećem da serem. Ja tebi ništa ne smijem, ti si sam došao. Ne, znaš kakav je bezobrazlog, ovo što ti radiš, najveći sebiču što možeš da radiš prema meni. Jeste. Prema meni. I ti to vrlo dobro znaš. Ti si jako nesebičan i zato sad uđi unutra. Ne, ali ja ti pričam. Ti si muškarčina koja treba sad uđi unutra. Kako te nije sramota za taj deo? Samo me pusti. Ne, neću da te pustim zato što si bezobrazna. A ma očeš jer sam sebičan. Sačekaj da ti završi. Ti si mene ostavi u sredci i sranja koje imam na leđima. Praviš mi dodate bespotrebne probleme. Znaš šta mislim? I na sve to mi kažeš da nisi zavedno sam. Ti nisi normalan, dečko. Skloni se, idi tamo gdje si zašto što ti zaslužio. Ti nisi za mene. Tamo, tamo, u ćošak. Debilo, dođi ovamo. U ćošak! Pusti je, nek skoči, bre. Deća skoči. Šta će da uradi? Pusti debila malog. Debil mali. Debil. I strašno, istrčala si. U ćošak! U ćošak! Ti si za ćošak! Ti nisi za bolje od toga.
Pa jel shvataš šta radiš, Anđela? Ama šta radiš? Hoćeš da me saslušaš? Pusti me da te saslušam, da te smirim. I ti me ostavljaš! Niko te ne ostavio. Ja sam pored tebe. Saslušaj. Jesi ti normalan? Ja možeš da me saslušaš? Pa posle radiš šta hoćeš. Ne mogu, gadiš mi se sad! Gadiš mi se na svim problemima! Svim mojim problemima ti ovo radiš meni. Životi, pa imamo ti! Ti meni govoriš da je ona Saša Bulić. Alo, idiote, bre. To je istina. I volite ta istina. Da. Jesi ti normalna, bre, devojko, bre? Ti nisi znala za... Ti nisi znala za mene, za Anu i za Acu Bulić i čula. Ti ja! Nemoj da budeš debil. Ti ja! Ti mi dodati prove tu i sprednju praviš za stolom. Alo? Meni to nije... Poslušaj me, sutra radi što hoćeš. I ti ne shvataš? Sloj mi taj lijek. Ne shvataš? Sloj mi to. Ili ćeš ga progutat. Pa dobro. I to bez vode. Ide u pičku, mater. Skloni mi se Sočiju. Gadiš mi se. Vidjela sam tvoje pravo lice zapravo to. Ovo nisi ti. Da. I ne želim... Skloni mi se. Radije ću biti sama. Dobro, budi sama. Ali ne trebaš da se pališ, pošto si večera se... Ama skloni mi se, čo, ti si za ovo sad kriv. Za ovo sad si ti kriv. Znaš koliko sam za ovo kriv? Ti si samo bio kap koja mi je prelila čašu, da se u stvari razumijem. Ti, da ti ja kažem nešto. A ti samo na rol vrata i šetaj kako ti se šeta, roluj. Ja neću nepravdu više dopuštati. Nije mi dobro danima. Tražim razgovor psihijatru. Ja ti kažem. Dani, ne izvode me, neće mi pomognu. Tebi zafali, ma da ne kažem šta, izlaziš za 3 minuta. Ne samo ti, na ne misliš da misli o tebe. Mijana Kulić, Marija Kulić, đavoli svi se mene, a meni stvarno jedino nije dobro. I za mene nema pravde kao za vas. Tražim razgovor s ljudima već mjesec dana. Svi izlazite na razgovore, mene niko neće da pozove. I pitaj se što sam ovakva, jer su nepravedni prema meni. Ne mogu više to da podnesem, ne mogu. Ne mogu, nemam čestitku od porodice, nisu uz mene, prijatelje nemam, dečka zbog koga sam sve uradila, nemam ni njega. On se sprda sa strane, njemu je to sprdnja, video klipovi, reality, meni nije reality. Nije ti reality, pa šta radiš onda? Hoću sebi trenutno sad najgore, hoću najgoru verziju sebe, da kaznim sebe zato što sam najgora, jer sam zaslužila ovo. Da me boli, da me povedu u hitnu i da sam završila s učešćem ove sezone. Ti hoćeš kuće da ideš? Nemam kuću, znaš ću se gdje ću jer moji roditelji ne postoje. Nažalost oni ne postoje. Ja sam ti rekao kako ne postoje. Žao mi je, ne postoje. Ne postoje. I pošto sam sve ovo zaslužila, treba ovako da bude, ali ti si meni noćas rekao šta si imao. Da, da, da. Odjavio si me, idi sad tamo gdje si zaslužio. Ja te nisam odjavio, ja ne bi stajao ovdje. A ja znam zašto ti tu stojiš, ali nećemo sad o tome. Zašto stojim? Nije to sad bitno. Vjeruj mi da mi to sad nije bitno jer me više... Zašto misliš da... Ja da sam imalo mislila na sebe. Pitam te zašto. Ne bih bila sad ovdje jedina u kući bez ikakve podrške od svoje. Da znaš odmah. Ne bih bila tu da sam imalo mislila na sebe, ali nisam. A ja nisam mislio na sebe. A ja ću sad da mislim na sebe i da uradim sebi ono što ja želim jer ja tako osjećam. Naravno. A ti na garnituru i tamo gdje ti je mjesto. Da li misliš da sam ja uradio dobru stvar sa tobom? Ne zanima me. Pitam te. Pričali smo o tebi milion puta, sad je došlo vreme da pričamo o meni. Aha, dobro, hajde pričamo. Sad se skloni. Alo, stani kad sam ti ja jedina stvar s kojom možeš da pričaš i s kojom. A što ti misliš? Ja ti lepo kažem. Ako porodicu nemam podršku, šta će mi i tvoja podrška? Ne treba mi ni tvoja. Naravno. Odlično, sama, odlično mi je ovako. Dobro, si sigurno? Jer jesi, treba da budeš, Anja će da bude srećna, a Anđela će da bude ovo što je sad još gora od ovoga. I nema vede prise, ali neće da prise više na igru, da su svi mnogo bolji učesnici, da svi imaju veća prava od mene, a trebalo bi svi da smo jednaki. Pogotovo što sam ja ove godine hiljubine propišala 10 meseci. Meni pričaš? Jel meni pričaš o tome? Nikakva pravda za njegu. Jel meni pričaš o tome? Jel meni pričaš o tome? Ti si propršala krv. Stvarno? A šta sam ja? Sve su za mene, mene su za sve krivi. A šta sam ja? Niko ti jedno ružno slovo za stolom je rekao, meni su govorili. Samo isključivo meni. Zato što si tako... Kao da sam ja prevarila ženu druže, a ne ti! Dobro.
Šta dobro? I? Utirao si im strah u kosti, bojete se, pa mene svi seru. Ja prihvatam, boli me dupe u suštini. Za tebe i za sebe prihvatam. Zar ti nije drago? I za sebe i za tebe prihvatam. Šta? Teret. I za tebe i za sebe. A zato nemoj... I nije mi problem. A onda? Ali kad usam je najgore da dođeš da mi onako kažeš nešto. Evo tu sam. A džabe sad! Nije džabe. Kad kaže sad sam tu. Nije. Doveo si me do toga. Nisam bio 15 minuta tu. E ti 15 minuta je bio odkrcijalo. E nećeš mi ti nabiješ 15 minuta. Zato ti kažem dođi, opusti se i dođi da se... Da, opusti se. Pa dobro. Ne mora da bude kako, nek bude kako ti. Ne, ne biti nikako. Pa ne mora ni... Ja večera. Ne mora. Dobro. Pogoj polomljenih stakala po kući, sva će se izdržati. Dobro, to je tvoja stvar. Ali meni neće... To zbog mene ne radiš, da znaš. Jako, ja sam rekao da ja ti radim zbog sebe. Da, ali to što ti ćeš da radiš, apsolutno ništa nećeš dobiti i vrlo dobro znaš... Ma gadiš mi, sad gonim se. Dobro, znam da ti se gadim, ali moraš da me poslušaš i ti se meni gadiš sada, a sedim, stojim ovde. Zgadiš mi se skroz. Zgadiš mi se, ne možeš kaži gadiš mi se samo. Gadiš mi se. E, tako. Ma vas, skloni mi se, nećeš me večera, niko me neće ubijediti. Ja neću ništa da te ubeđujem. Ti možeš da se šetaš kao da si veliki šef ovuda i mnogi u kući, a ja sam kaži njega svoj nebog ili ta jedna stvar. Ne znao mi je, neću. Ako smo ravno pravi, onda smo svi ravno pravi. Viš kakva si ti dobra devojčica. Vidiš kako si ti dobra devojka. I s tobom neko da, i s tobom ja da budem. Šta pričaš? S tobom ja da budem. Ti, znači, prva tvoja nervoza, ti meni pričaš kako mene ne treba bude sramota što izađem zbog srca ili ne znam čega. Jel tebi to ćeš da mi kažeš? Da li ti, jel si mi pitala 1000 puta da ja nešto pitam, kao za sebe? Aj gubi mi se. Jeli? Jeli foliranto onaj? Aj gubi mi se. Ajde malo reality igre. Idi trčkare. Aj mi se gubi. Kako te nije sramota, bre? Pa da ćeš da što će budeš? Ti jesi spore za ovaj prostor sam. Ti jesi stvar. Poješćeš sve te reči, mala. Ne, Anđela, ništa da pojeti. Poješćeš, ti to vrlo dobro znaš. Nisi znao ništa od ovoga, jel? Poješćeš sve... Mislio da ne znam šta si ti mislio. Šta da sam mislio? Jel nisi stvarno za ovaj prostor? Da si ti... Sam rekao da ćeš dolaziš u dokle god bude bilo zatvor. Naravno, zato što bolje to da idem, nego da idem da pljačkam i da budem u zatvoru. Naravno, Anđela. Kako ti meni onda možeš bilo što da kažeš obzirom na te stvari koje izgovaraš? Ti izgovaraš stvari protiv mene. Ne. Cijelo večer, nego da. Ja pričam realno stanje. Ne moraš da to što da je to realno stanje, tebe boli. Mene ne to boli nije moja stvar. To nije, ne. Kad nekoga voliš, ti onda nekoga... Onda zaklapaš oči i trepćeš 10 mjeseci kao budala, jel? Ne. Pa to radi Ana Čučić, to ne radi Anđela. A šta si radila? A šta si ti radila? Ja ne trčem i ne čutim i ne klivam glavu. Nego šta si radila? Ja ti odgovaram, kad mi ne odgovara. Sad mi, na primjer, nešto ne odgovara. Aha, šta ti ne odgovara? Pa ovo što sam ti rekla, što u kući su određeni ljudi povlašćeni, ne odgovara mi to, među njima si i ti. Šta je problem? Evo, hoćeš da kaže Mariji Miljani Kulić. Ne, trebaš da što, ko pa, kaži. Kaži ako ti se govori. Normalno, pa... Ti, Marija Fulić, nekako sad sve da ih navede, sve da slažu sa kođe, što kad ih zapoje...